Ćao svima, ja sam Valentina iz redakcije Famoze, a sa mnom je danas jedna posebna gošća. Ona se zove Sara Zinajić, ona je naša mlada nada muzičke scene u Srbiji, ima već svoje dve pesme, ali osim toga ona ima i sličan muzički ukus kao naši čitaoci. Naime, mi smo nju upoznali na jednom događaju koji je organizovao Ariana Grande veče, a ona je veliki ljubitelj Ariane Grande, što verujem da ste i vi, tako da ćemo razgovarati malo i o tome. Sara, dobro nam došla, kako si? Hvala ti puno, hvala ti što si me zvala. Dobro sam, kako si ti? Ja sam također odlično i lepo mi je danas ovdje da čekam s tobom, tako da, eto, malo ćemo preći neke zanimljive teme. Za početak me interesuje, pošto imaš već dve pesme, Udes i Tani, kako je krenula ta tvoja ambicija vezana za muziku? Od kada si ti u ovim muzičkim vodama, negdje da kažem u svojim planovima, ne samo kao zvanično, već kada su počele te tvoje prve ambicije da se baviš ovako način? Da, pa ja uvek kažem da od malena stvarno jako volim muziku, ali da sam tek negdje, rekla bih, u osnovnoj školi oko 12. godine zapravo shvatila da imam talenat za pevanje. Tu sam počela da radim na sebi, da pevam, da vežbam. Negdje, da kažem, početkom srednje sam čak i išla u privatnu muzičku školu u Novom Sadu. Međutim, planovi su se onako malo promenili i vrlo brzo sam se ja ispisala, tako da sam zapravo, da kažem, samouka. I eto, onda ne znam kako da zaključim ovu priču, rekla bih da sam imala ambicije. Da, dakle, uvijek je postojala ta želja i onda si imala priliku da malo i školuješ svoj glas, da napreduješ. Koliko ti je pomoglo to što si glas u jednom periodu školovala? Da li misliš da su ti oni dali neki pravac kako pevati, šta raditi? Svakako jesu, iako smatram da za godinu dana nisam mogla da naučim toliko toga. Ali svakako sam naučila mnogo bitne stvari poput nastupa. Imali smo razne predstave i to mi je dosta pomoglo da se oslobodim, da kažem, da pevam pred publikom. Tako da mislim da mi je za to mi najviše muzička škola. Da, ja bih rekla, kad sam pratila malo videe vezane za takmičenje tvoje muzičke kuće Sever Label, o kojem ću također isto razgovarati, primetila sam da mi ne deluješ kao osoba koja ima tremu da predstavi nešto svoje, da se predstavi publici, tako da to je pre svega jako dobra stvar. I interesuje me što se tiče tog takmičenja, kako je to teklo, kako si pre svega saznala za takmičenje, s obzirom da je tada Sever Label tek nastao kao muzička kuća, ako se ne varam, ti me ispravi ako to nije tačno, da jeste. Dakle, tada je sve tek nastalo, kako si ti došla do te reklame, kako si saznala za to? Pa ja sam saznala za to zato što prati Marka, Reva već dugo, i onda mi je njegova objava iskočila. Međutim, jedna zanimljiva činjenica, ja sam se, ja mislim, posljednji dan prijavila, jer nisam uopšte imala, nisam htjela da se prijavim, ali nisam o tome toliko razmišljala i onda sam jedan dan pričala sa svojim najboljim drugom koji se zajedno sa mnom prijavio, zapravo koji me naterao da se prijavim. I eto, tako je došlo od toga, stigla mi je poruka njihova da sam prošla dalje. Bila sam onako uzbuđena, iskreno nisam imala prilike toliko da budem na nekim takmičenjima. Pa mi je to bilo i uzbudljivo i zanimljivo i eto, tako sam došla. Zapravo, ostala sam, da kažem, i za tremu, iako ne delujem kao da imam, uglavnom imam. Ali nekako, valjda, što se pevanja tiče, kada krenem da pevam, nekako tada sve nestaje. Apsolutno, uradi me neki adrenalin i neki. Da, pa trema je svakako vjerovatno i dobra stvar u nekom smislu da bi osjećala tu vrstu adrenalina, da moraš da uradiš sve kako treba, da to sve bude dobro, da osjećaš odgovornost prema tome, tako da to je svakako dobro. A šta ste uopšte radili što se tog takmičenja tiče? Koliko znam, vi ste snimili jedan cover, to sam vidjela. I kako onda to išlo? Zapravo prijavljivali smo se sa svojim nekim videima, ja sam se prijavila sa nekim videom koji je već bio na mom profilu. Nakon toga oni su slali nama te poruke kako da snimimo pesmu, koliko da traje, da kažem, uslove. Onda smo njima to slali, bilo je polufinale, glasanje je bilo, mislim da je bilo da su lajkovi odlučivali ko ide dalje ili pregledi, našto ta dva. I eto, desilo se da sam upala u tih, da kažem, top 5 finalista.
i onda smo kod njih u studiju snimali kratak kader jedne pesme koje su zapravo oni izabrali. Aha, oni su bili. Da, mi smo slali 5 pesama njima koje bi htjeli da pevamo, oni su izabrali jednu od tih i išli smo na snimanje, svi smo se tamo lepo i upoznali. Imala sam prilike tad već da vidim kako Marko i Filip rade, što mi se dopalo i svi su dopalo kako ja pevam i ostalo, tako da... I tako je došlo do jedne, da kažem, kvalitetne saradnje. Yes. To je jako lepo, dakle. Marko i Filip su tu također, pretpostavljam, imali neki svoj... neke svoje preferencije koje se više dopao od takmičara, oni su isto verovatno imali neku ulogu i sad me interesuje koliko se tebi dopalo kako oni rade kada si došla u taj autentični prostor gdje je studio, gdje je sve, gdje si ti njih upoznala, vidjela kako oni rade, koliko se tebi dopalo to gdje si došla, da li si bila upozorna, to je to, želim ovdje da radim, to je ono što sam htjela. Ja sam zapravo, jako su mi se dopali obojica, iz razloga kažem, već Marka sam pratila i pre, imala sam prilike i da vidim kako on radi i znam i neke pesme koje je on preradio, a Filipa sam tada prvi put, mislim obojica sam prvi put upoznala, ali za Filipa sam tada prvi put čula i zaista mi se svidjela njegova i posvećenost i jednostavno radi smisao za sve to, tako da sam bila sigurna da smo mi dream team. Da, i onda je nastala prva pesma u Desi, yes. Tako je počela tvoja ozbiljnija muzička priča. Ja sad interesuje me što se Udesa tiče, koliko si ti imala udjela u nastanku prve pesme, da li je prva pesma već postojala za tog pobednika ili kada si ti pobedila, oni su tebe pitali šta ti želiš, kako bi ti željela da izgleda tvoja prva pesma, da li je to bilo više prema tvojim nekim afinitetima ili su oni imali spremnu pesmu, ako je to nešto? Da, nisu imali spremnu pesmu, mislim da me Marko veoma dobro pročitao odmah na... tamo na takmičenju u tom finalu i ja sam zapravo od samog početka, odnosno nastanka pesme imala dosta, da kažem, bila sam upućena u sve i čak sam imala i tu slobodu što se teksta tiče. To je napisao, to je jedan deo teksta, napisao moj najbolji drug Saša, jer ja sam njemu poslala samo tu muziku, da kažem, da, zabavila sam da kažem da mi se odmah stvarno dopala u početku. Dakle, prvo je muzika nastala? Jeste, da, prvo je muzika nastala i stvarno mi se odmah, kažem, na početku, poslala sam Saši i pitala sam ga, pošto on jako veliki tekstove, pitala sam ga da mi pomogne malo da usmeri. Međutim, on je toliko lepo to napisao da sam ja bila na tom stvarno, ne želim ništa da menjam ovdje. Ostatak tekst je napisao Marko. Tako da, zajedno smo, da kažem, izgradili sve to što je na kraju predstavljeno. I sad kada gledaš ovako ove perspektive na Udes, pošto je već prošlo, ako se ne varam, godinu dana. Jasne, da. Da, prošlo otprilike tačno godinu dana. Kad gledaš sad na Udes, da li bi nešto sad promijenila? Da li je to i dalje neki tvoj stil ili si se možda od toga već odaljila? U kom si sad fazonu, sad ovako nakon godine dana? Pa, iskreno, ja jako volim Udes i stvarno jako volim tu pesmu. I iskreno ne bih ništa menjala. Ne znam, ne mogu da kažem za godinu dana da će biti isto, ali i dalje mislim da je stvarno super odrađeno, da smo se jako, jako lepo poklopili svi i Jest, spot je jako svjetski, isto moram da kažem. Hvala. Jako ste lepo to snimili. Koliko je trajalo snimanje tog spota? Kako to izgledalo? Koliko dana je to? To je trajalo 3 dana. 3 dana. Da, prvi dan smo snimali u studiju, gdje je bio onaj plesni deo. Drugi dan smo snimali na onaj deo gdje sam na onom dušeku, onaj košulji to. Da. A treći je bio na Poljani, ja bih rekao možda i najzahtevniji dan i scena. Bilo je i drugih faktora koji su uticali dosta na to, i vetar i svašta je bilo, ali ja mislim da na kraju stvarno ispalo. Pa da, i mislim da to je najlepši deo. Svakako je stvarno jako lepo. E sad ste uradili jednu drugačiju stvar, evo godinu dana kasnije, malo manje od godinu dana, s obzirom da Fani već ima neko vrijeme, da je već neko vrijeme na YouTube-u objavljena pesma. Dakle, objavljena je tvoja druga pesma koja je zapravo duet sa Markom, odnosno sa Revom. Me interesuje kako je
do toga došlo, da ti imala si jednu solo pesmu i sad da se dobiješ drugu solo pesmu koju bi se ti sama možda predstavila, sad si uradila duet. Pa me interesuje ko je to predložio, ko je došao do toga, To je jedna zanimljiva priča koju ja rado ispričam. Ne znam koliko ljudi je videlo. U stvari zapravo mislim da je dosta njih videlo da smo Marko i ja snimili cover na pesmu Save Your Tears. Da. Znam, videla sam. I posle toga dobili smo stvarno dosta komentara, ovako da kažem ja konkretno od porodice, kako nam glasovi jako lepo idu, kako bi smo trebali nas da to snimimo. Da. I mislim da se sad, da kažem, potegla ta priča, to je bilo još prošle godine u maju, znači pre udeca, da smo mi već, da kažem, pričali o tome. Ove, i Marko je stvarno nedugo na meni poslao, imao je inspiracije i eto, desilo se. Da, dakle, opet je prvo nastala muzika. Jeste, da. Da, ako se ne varam, u stvari tu Marko ima presudu ulogu što se muzike tiče i onda u tekstu daje slobodu i tebi da nešto uradiš. Ja mislim da si ti potpisana kao autor. Jeste. Da, jeste. Napisala sam, kad je poslao, eto, ja sam isto dobila neku inspiraciju, pošto mi se stvarno svidala muzika, uz pomoć moje sestre, Dunje, i stvarno smo, ja mislim, baš brzo i završila ceo tekst. Ja sam poslala Marku, on je bio zadovoljan i svidalo mu se, odmah smo probali i mislim da smo brzo nakon toga da je već smo se posle dogovarali i za spot, desio se par mjeseci kasnije. I... Da, dakle, ovdje koliko vidim tebi je također važno da ti učestvuješ u stvaranju pesme. Da, jesu. Da li i dalje želiš, da li dalje imaš ambicije tokom svoje dalje karijere, neki naredni projekti i to, da što više ti učestvuješ ili bi voljela možda da nađeš neke još saradnike, koji je neki tvoj plan što se tiče nekog daljeg stvaranja muzike? Da li ti želiš više da radiš ili bi željela možda si još nekim da radiš? Pa, ja stvarno volim da učestvujem u tome, smatram da, nekako, mislim da je bolje osjećaj kada ja radim u tome. Ali zapravo stvarno volim da učestvujem i da budem potpuno u tome od početka do kraja. Da, i sa Markom ti već leži saradnja i onda tu ste gde ste i onda vam to odgovara i verovatno ćete tako i nastaviti da radite. E sad što se tiče spota za Hani, tu me interesuje da li kada spotove radite također imate neke ideje koje vi kažete nekom, da kažem, kreativnom direktoru ili uvijek to prepustite nekom drugom. Kako funkcioniše to što se spotova tiče? Recimo, Hani baš ima onako autentičnu jednu atmosferu u spotu i one maske. Ko je sve to smislio? To je sve smislio Filip, koliko se ne varam. On je nama slao te ideje i također se isto svi, da kažem, složimo oko toga, damo neke svoje ideje, možda i zamerke. I na kraju uvek, da kažem, nađemo tu neku sredinu, da se svi slažemo, što mislim da je najbitnije, da kako bismo svi bili zadovoljni. Da, a sad što se tiče nekih tvojih uticaja ovako muzičkih, nešto što ti slušaš, interesuje me, a i našeg čitaoca dosta interesuje, pošto smo se upoznali na događaju vezano za Ariana Grande, ja pretpostavljam da ona tebi, da kažem, najveći muzički uzor generalno, pa me interesuje sad kako je to počelo, koliko ti je važno da vežbaš recimo kroz njene pesme, da li ti ona uzori kada pevaš, tvoj način pevanja, da li je to slično? Ja bih rekao da jeste, s obzirom da je udes onako baš Ariana Grande stil, ako se ne varam. Da, dosta njih je to rekla. Ja nju, da kažem, slušam možda 3 godine. Ljudi misle da je i duže, ali... Ja mislim da ja slušam duže, da. Da, ali da. Ja ne. I nekako... nekako sam prepoznala to nešto u njoj što mi se jako dopalo. Svakako da je ona dosta uticala na moje pevanje i mogu slobodno da kažem da mi je dosta pomoglo to da pevam uz nju i sigurno zbog toga me dosta i porade što se tiče boje glasa i ostalog. Da kažem isto i o muzici.
Tako da, eto, to je počelo tako negde pre možda 3-4 godine. Moja dobra koja sam već spomenula, Saša, on mi je zapravo... Ja sam uvek i znala za nju, ali nikad nisam, da kažem, kopala po diskografiji i ostalo. I onda bi on poslao te neke pesme koje su me baš oduševile. U tom periodu je izašla pesma God is a Woman i tako to. I onda sam stvarno sam se oduševila. I kad sam videla nju kako peva, stvarno sam poželjala da mogu to isto. I mislim da me to dodatno motivisalo i da je pratim i da vežbam i... Da, a koga još gledaš kao svog uzora kada je u pitanju nastup, stage presence, pevanje? Sad kažem, ajde, pevanje, okej, okay, Ariane, ali koga još gledaš kad se, da kažem, ugledaš na već neke afirmisane zvezde? Ko je još tvoj uzor? Može biti iz Srbije, može biti iz inostranstva. Ko su ljudi koje ti gledaš kada kažeš sebi sad, okej, okay, ja sad hoću da poboljšam možda svoj stav na sceni, pa kako se ja ponašam, kako izgledam? Koga gledaš kada tako nešto radiš? Pa na primer, jako mi se dopada Sara Jo. Mislim da ona kod nas dovodi tu, da kažem, neku svetsku scenu i nastup. I nju bih najviše izvojila od naših. A što se strani tiče, stvarno ne mogu se pravati da se setim. Mislim da, eto, Sara Jo, pođe pratim, ona je nekako najsličnija, da kažem, to jest ja sam najsličnija njenom stilu, da tako kažem. Nju bi izvojila, ona mi stvarno uvek ima jako dobar performans, stvarno prelepo peva i ponašanje na sceni je baš... Jeste. Ja mislim da generalno dolazi u Srbiji neki talas koji će biti dosta sličan Sari. Ona možda kada je počela bila dosta, da kažem, kontroverzna i čudna u Srbiji, ali mislim da talas koji sada dolazi, neke nove mlade nade, mislim da će dosta da cene to što ona donosi. Da, interesuje me što se tiče naše muzičke scene, koliko si u toku što se tiče naših nekih, da kažem, manje poznatih autora, da li ima neko koga ti dosta slušaš, da bi sad rekla da ti je takođe inspiracija ili da ti je zanimljivo što se naša scena širi u tom smislu, da li možda ima neki žanr koji primećuš da se širi u Srbiji? Pa rekla bih možda da je neki alternativni žanr, da se trenutno probija polako. Koga od mlađe bih izvojila, odnosno od novih, rekla bih to možda, pošto ti je ispomenula, počele tam. Naprimer, Luka Rajić. Luka Rajić, jeste. Predrag Sinić, on ima pesmu sa Sarom Jo, on je isto stvarno zanimljiv. Rekla bih Kali. Kali, da. Ona se već, da kažem, i proslavila dosta. Jeste, da. Dobro, to je već dosta imena, dakle, da. Toku si, to je važno. Da, ta si... neka priča. Da, tako je. E sad, što se tiče nekih možda dueta koji nisu u okviru Sever Labela, ne samo Marko, ti da li imaš možda neke ambicije da snimiš duet sa nekim od njih ili s nekom većom zvezdom u Srbiji, da li misliš da se sa nekim posebno kopilo? Pa ja bih stavila to. Neki kompromis i sve, ali naravno da bih ostala u tom nekom, da kažem, svom stilu. Na primjer, ja to mogu da izdvojim i ona nije da kažem nova, ali Edita jako ima, trenutno izbacuje pesme koje mi baš onako, da kažem, prijaju i volim da ih slušam. Tako da možda bih sa njom. Vola. Da, Etida je meni njena najbolja pesma. Evo, Etida je izašla pre par dana i... I 0008 je stvarno jako lepa. Baš mi se sviđa prava se koja je ona krenula i da. Neka bude ona. Pa da, meni se čini da je ona i dalje u mainstreamu, ali radi nešto što nije mainstream, radi nešto još bolje, kako mene pitaš. Tako da, mislim da je to cilj svih muzičara, da mogu da rade nešto slobodno, a da opet to bude ispraćeno. Koliko je tebi bitno da je to ispraćeno
pregledima, lajkovima, koliko se trudiš da to dopre do neke šire publike? Da li ti je izuzetno važno da to dopre do nekih širih masa ili si više u pozonu, ok, ja radim ovo za sebe, da se ja ostvarim, pa kako bude teko, kako će biti? Pa ja mislim da je oba, da zapravo trudim se da vidi što više ljudi, eto i pevala sam i na žurci i kako da kažem, reklamiram na Instagramu i moji prijatelji, porodice, svi kače, ali ne mislim da je to presudno jer opet koliko god pregleda, lajkova imalo, mene uvek najviše, da kažem, usluči reakcija, neki komentar ili poruka koju dobijem da ljudi konstantno slušaju, tako da rekla bih oba, svakako da znači da to više ljudi primeti, da, ali ne mislim da se samo zbog toga isplati. Da, naravno. Još jedna stvar me interesuje, a to je da li je u planu neka treća pesma, da li je već možda u studiju nešto što se puva, ako smiješ da nam otkriješ, ne moraš sam neke detalje, ali me interesuje da li postoji bar neka smjernica o kojoj ćete ići, da li postoji neki najmanji mogući plan bar? Pa zapravo nema. Nema. Trenutno ništa. Posle, nakon što smo izbacili Hani, u tom periodu svi smo nekako na sve strane, da. I nismo se oko toga ništa dogovarali. Svako je otišao na svoju stranu, nismo ni imali vremena, nismo ni bili u Srbiji da bi se oko toga čuli, dogovarali, ali ja se nadam da će se desiti nešto što je. Da li imaš neku specijalnu želju, evo da Marko čuje šta bi ti želela? Pa nemam trenutno ništa to. Ja najviše volim kad je to, da kažem, spontano. Da. Jer mislim da kad se radi tako po osjećaju i sve, mislim da onda to najbolje sve ispadne. Tako da nemam konkretno ništa trenutno ni u planu. Puštam da ide sve svojim tokom, pa ću nastavi onda tako i prati svoje osjećaje i hvala ti što si gostovala kod nas. Bilo nam je drago ovako da šetamo s tobom i da se ispričamo ovim zanimljivim temama. Nadam se da će i naši čitavaci poslušati Udes i Hani, poslušati obavezno. Obe pesme odlične su. Hvala. Tako da hvala ti puno, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao!